Ja moram da počnem da pljujem već večeras, ne mogu da izdržim. Jel ste i došli? Ajde, pali svetlo da se bolje vidimo. Dobrodošli u peti vlog. Tako što krećemo da pljujemo po organizatorima. Zašto? Zato što je sati 8, 8 i 15. Evo, kažu, neće pre pola 9. Malo pre su skupljali vodu, kao staće kiša, sad će da se igra. Kiša nestaje, pojačava i umesto da lepo kažu gotov je dan, ajmo kući, neću da maltretiramo mnogo ljudi koji sada sede da bi odgledali pola seta do kraja ili možda set i po. Čak su igrači ovde u problemu. Igračima više odgovara da odu u kući, u hotel, vrate se sutradan, ima vremena, sutra sunce ceo dan piči, nema apsolutno problema da se ubaci još tih pola sata tenisa. Namučili ovu decu dole što su namučili sve, pa, namučili to, sve. Koji su ovde, ajde mi manje više sedeli ovde, slušali muziku, nešto pričali, zezali se, okej, izgubili smo i mi 2,5 sata, nisu oni 6 popodne mogli da znaju da će ovako biti. Čekali smo svi kraj kiše, ali ovo sada stvarno već gubi smisao, zato što ni naznake nema da će kiša stvarno stati i dozvoliti da se igra tenis. Tako da si potpuno pravo, Viško, nismo samo mi tu, u problemu igrači pre svega, deca, skupljači, oni sede pod onim šatorima, čuče, čekaju, trebalo je sve to raspustiti i da se vidimo ponovo sutra, po lepom vremenu. E. I da ostanemo duže još jednu nedelju i po dan. Ta, jer taman te krenulo. Taman te krenulo. Da popije kafu. A ne, ovaj dan danas, odnosno ovaj dan juče što je bio, ako to bude bilo u sledećem logu, vjerojatno će biti, je stvarno model baš onako mnogo lepo za mene. Davide, šta ti kažeš? Under pressure. David je im... Ne, jeste on. Nije... Mislim, nije, oko... nije, ove. već neko vreme nije. to. Ajde čaj, ustoji vi mi šta, čao, tako je počeo vlog. Malo scary, a? Evo da vidite kako izgleda kada nema ništa. Kada pada kiša. I kada genijalci, organizatori još uvek ne odjavljuju program. Jebe. Nemam reči. Nemam reči. Kao i uvek, ostali smo poslednji ovde. E, sada stvarno peti dan, iako smo juče najavili pljuvajući organizatore. Da. Zaključili smo da od jutra ova ulica nikad nije bila prometnija. Barem sam ja zvuk. Kako je retko vidjeti taksi ovdje. Ovdje taksi inače dobiti jako teško. Ovi Maserati su okupirali grad. Ovo su stepenice kojima bi išli da idemo sada do plaže, ali... Samo deo njih, 1/20 tih stepenica. Pa, prilike, da. I ovo su... Da moramo da uđemo. Da. I ovo su one najbenignije. Ostale su one klasične stepeničetine. E, malo tišine da se čuje kako... Aha, tičice pene. Dobro, mi smo zbrljali sa brojem vloga, ako i sa brojem dana i sve. Svarno? Pa da, mislim da je trebalo, ono, juče vlog je 3 bio, ne 4, ali ne, ovaj sad je vlog 4. A, ko da su ljudi navikli da mi ne grešimo. Brojevi su samo broj. Viš kako je čikica obuko. Jakno, njemu je ladno, a ovde je baš danas top u stvari. Danas će bude fino vreme i mislim da je to što se tiče kiše do kraja. Evo nam do prelaza. Bonjour! Good morning! Bonjour! What's your name? Ivan. Ivan.
Zaboravio sam se da od jutra. I Ivan. I ja se sposobio. Šta je to da je? Svarno što je? Ja sam se normalno. A što ne napraviš malo ovako kao ja, fate? Pa radio sam, ali sam nešto mrzim. Znaš ono kao da ti idu špic brada. Špic brada. Pa svašta sam nešto radio, eksperimentio sam ovdje, brate. Surprise me, Mr. Jace. Vali sam ušao godine kad mi je sredno skoro se. Jesmo snimili kako se isključavaju ovdje pola, pa smo gurali juče i ja. A misliš na ovo? Da. Pa ja nisam, ja sam ono. Ćao ljudi, ajmo jedan džir da napravimo po kompleksu Monte Carlo, da vidite kako sve to zapravo tačno izgleda i krećemo, evo upravo odavde gde je press center, odavde se izlazi i idemo po terenima. U stvari prvo da vidite ovo što je interesantno, jedna zapuštena i napuštena kućica koja je odmah izvan kompleksa. Dakle, evo ga kompleks, a evo kućica. Ja pretpostavljam da tu ima raznih nekih imovinskih problema, nerešivih, jer inače bi organizatori odavno ovu kuću uzeli i proširili kompleks. Ko zna koja tu ovde priča, inače je u Monte Carlo sve toliko komplikovano zbog administracije, birokratije, jer je kneževina, šta je Francuska, šta nije i tako dalje i tako dalje. Dosta čuven pejsaž koji gledate uglavnom, ovaj kadar uglavnom dobijate kada je oblačno i kada reditelj hoće da pokaže kako se kiša eventualno približava ovom turniru. Kolege rade. Ovdje hodnik, na kraju je naša kabina. Centralni stadion je uvek sjajno popunjen i to je zaista jako lepo. I to je ono što je ovaj turnir razlikuje od dosta turnira koji imaju problem sa manje gledalaca na početku, pogotovo ti prvi dani. I jutarnji sat i radni dani. Evo sada je 11-12 ujutru, gledajte koliko je ljudi na tribinama. Ovde dobijamo ono što želimo za veliki novac. Ovde su ovi štandovi raznorazni, ovo su sponzorski štandovi i ako hoćete da znate cene, a hoćete, pretpostavljam,
6000 evra košta zakup ovog štanda za ovih nedelje dana otprilike, što zaista nije mnogo. Koliko košta se ostalo ove prilično ok. Tako da su ovo sve sponzorski štandovi. Ovde su proizvođači opreme, a ono tamo dalje su uglavnom neki modni brendovi. Idemo sada malo u gužvu, mada moram da vam kažem, ovo nije gužva. Ovo je sada fenomenalno da može ovako lepo da se hoda, zato što se igra na svim ostalim stadionima. Kada se završi meč na jednom stadionu, ovi hodnici, u stvari ovi putići već, postaju poprilično teško prohodni. A ako se eventualno dva meča završe u isto vreme, to je ne daj Bože. Onda bukvalno, evo ovde, iz ove stepenice, ide se, ali bukvalno se ide jedno 10-15 minuta od vrha do kraja. Ništa, ovo su restorančići neki. Ulaz na centralni stadion. Ovde je ulaz u šop. Mogu se čuti jezici sa naših prostora i tekako, vrlo često. E sad ovde dole tim putem idemo ako hoćemo da pričamo sa igračima, ali idemo ovim kraćim putem. Evo ovde recimo možete da vidite, ovde imamo sendvičiće, sladolede, krofne, malo slatko, neke salate. Cene su kako što i mislite da su ovde. Cene su jako visoke i najjeftinija stvar koju može da se kupi ovde 10 evra, ali to je jedan sendvičić. A naravno, ja kao i svi ostali naši sa ovih prostora treba da pojedemo dva da bi bili bar malo mirni, tri da bi bili okej. Mišo, hajde da prođemo malo kroz ovaj meč. Borio si se protiv Dimitrova, borio si se protiv kiše, nije bilo ni malo jednostavno zapravo posle one agonije od sinoć izaći na teren. Pa mislim, okej, bilo je malo nezgodno što se toga tiče, ali opet, šta znam, mislim da sam igrao dosta bolje nego što sam igrao do sada i da je bio dobar meč, okej. Prvi set pogotovo imao sam i neke šanse, ali opet mislim i on je stvarno igrao dosta dobro i u životnoj formi ove godine, tako da ne znam što se meni tiče, zadovoljan sam što sam eto pokazao malo bolju igru nego prethodnih nedelja. E sad, u tom kontekstu hoću da te pitam sa ovim pitanjem broj 2. Zapravo, ovo je dobro postavljena baza, jer ti si trenirao kao da nisi na turniru, u stvari, i onako postavljaš neki temelj za neki novi, drugačiji pristup, gde ćeš biti mnogo, pre svega, pozitivniji, i shvalili smo tvoj smeh i u teškim situacijama, ali ovo je jedna dobra lekcija. Jeste. Da, dosta smo radili da eto budem spreman za sledeće turnire koji dolaze, tako da eto pokazalo se dobrim i podigao sam i nivo igre i spremnosti i pozitive i svi smo i veseli, tako da nadam se da će eto bolje da ide ostatak sezone. E sad kaži mi, da li od one kaznene ekspedicije koja je u tvom timu uspeš da prošvercuješ po neki burger? Ne, sada moram da se sredim, malo sam preterao prethodnih nedelja u Americi, tamo je nemoguće da se iskontrolišeš, tako da sad moram da se dojedem u red prvo. Više, hvala ti, puno sreće za to. Hvala. Evo, ovo je teren Prinčeva, drugi po veličini, i ovde se evo sada pravi velika guža. E, izgleda sam baš sad jedna leto kada je gotov meč. De minori papirin, i evo sada ću zato imati problem u povratku. Biće mnogo ljudi sad kad se budem vraćao ovde, nisam baš imao sreće. Idemo dalje. Dolazimo do glavnog dela kada je u pitanju hrana i piće. Evo, ovo je manje više uvek ovako. Ajde prvo samo da vidite ove štandove takođe, uglavnom sponzorski. Eno, tamo Rafina Akademija na kraju. Poslednji, odnosno prvi štand. Odavde ovim putem se ulazi na terene, jedan od ulaza. Kugla sladoleda je 3 evra, a nije baš nešto velika. Ta kašika je nekako dosta mala, skromna.
E, a ovde je ta glavna, dakle, džada kada je u pitanju klopa. Ovde ima pasta, italijanski ugo, kao što vidite. I ovde su paste, pene i tako te stvari. Nema pizza, recimo, da se kupe ovde uopšte. To je interesantno, neko parče pizza, neki slice, to ne postoji. I evo dolazimo do ovog dela Le Break Point, koji isto ima hranu, ali ajde, tu neki hot dog može da se kupi. Čak ima, mislim, i neki hamburgeri ili tako nešto, ali to je sve onako krajnje. Pogotovo za naše visoke gastronomske, kulinarske standarde, to je vrlo mršavo. I sada se dalje, evo, ovde ide i ulazi se na ove manje terene. I tu je taj centar za animaciju, za klince. I ovo je takođe jedan od ulaza, dakle, ima ih ukupno tri na ovom kompleksu. Tako da, eto, to bi bio manje više jedan kratak tur. A evo i ovde, tačno sve šta vam treba od informacija kada dođete, vezano za prevoze i za sve ostalo. Bravo, sve. Si dobro? Nole, ajde sada nam lepo objasni razliku između klackanja od Birčaninove dok umodraže jedan i dva sata terenu na Muzetim. Napito je jedno i drugo. Mislim da je bolje počeo meč, bio je bolji igrač. Ja sam, nisam, da kažemo, možda počeo meč kako sam želeo. Međutim, isto njegova zasluga, nekako sam bio na zadnjoj nozi prvih 7-8 gemova i onda ta interakcija s publikom, taj poen, nekako on je ispromašivao 2-3 lopte, nove su lopte bile, uspeo sam da vratim break i od tada smo igrali egal i ja sam čak i, da kažem, uvodio igru uglavnom s osnovne linije i osjećao se dosta bolje. On je malo, mu je opao procenat ubačenog prvog servisa, što je meni dalo priliku da ja preuzmem, tako da kažem, inicijativu da izvršim pritisak na njegov drugi servis i u tom kontekstu sam mislim da sam se dobro postavio, da sam dobro uradio stvari taktički, a opet malo i fizički, da kažem, iscrpljujuć meč koji je stvarno pokazao da još nisam na vrhuncu svoje forme, ne samo igrački, nego kako se osjećam na terenu, ali dobro, to ide sve u nekom pozitivnom pravcu. Danas, kada sam vodio set i 4-2, moram da kažem da sam pomislio, bio na prošlogodišnji duel gde sam isto vodio set i 4-2 i onda je napravio preokret, pa sam izgubio svoj servis danas na 4-2. Ali eto, kažem, imao sam neku čvrstinu i smirenost u momentima kada je to bilo najpotrebnije, kad se odlučivao meč i napravio taj presudan break, odservirao dobro i eto, završio meč. To sam baš da te pitam, jer se, mislim, vidljivo je da se nosiš dobro fizički, da nisi zapravo na ovoj top formi, a treba ti sutra, za sutra će ti biti potrebno, ovi će da mi ovdje vraća sve što može da vrati. Pa dobro, to je, nije prvi put u svojoj karijeri da sam u tim situacijama gde se možda ne osjećam dobro jedan dan, ali sledeći dan se već bolje osjećam, tako da uvijek postoji ta neka nada. Mislim, znam da sam tri nedelje trenirao vredno i da bi došao u poziciju da i okolnosti da mogu da izdržim više časovne borbe na ovoj podluzi, ali ja sam prosto takav tip igrača da mi je potrebno par nedelja da dođem do nekog optimalnog vrhunca i što se igre tiče i fizičke spreme i psihičke, tako da, ali što sam igrao prva dva meča ovde mi se jako dopada, tako da što se igre tiče se osjećam dobro, mnogo bolje nego prošle godine. Sad jedino, eto, kažem, igraće se svaki dan, nadam se da ću imati dovoljno snage da pariram svima, pa dokle doguram. Svi smo umorni i srećni, hvala ti. Hvala puno. Francusko-italijanska borba na neutralnoj teritoriji između dve zemlje u Monaku. Amber protiv Sonega. Sonego laki loser došao do šanse da ide u četvrtfinale. Sa
turnire glavne nekako tada u mnogo načinu u ovim turnirima i zato francuski i italijanski navijači jako dostaju sjajna atmosfera i ovo je esencija tenisa, ovo je nešto u čemu svi uživaju i zaista divno pratiti ovakav jedan okršaj. Izvini, dečko, malo basket, da? Malo žurka, da. Ovo je više žurka nego basket, iskreno. Nemo se poredi sa atmosferom kod nas. Pa dobro, pa vidi prvo dvoranica kolicka je, pa dobro, mislim, to je drugačije. Onako, djeluje mi kao neki college basketbol u Americi, mi izgleda dvoran i atmosfera. Da. Absolutno, nema veze sa basketom koji se igra kod nas. Da. To je to, u svakom slučaju, ajde, piči ti dole. Ajde. Slikaj malo dole. Zajedno vidimo što je. Šednemo i koliko mjesta ima dole. Ajde, poslije ćemo. Ajde, sliđi ti dole. 15 minuta traje. Ajde. Zaboravio sam koliko je vruće u dvoranama, odavno nisam bio na košarkaškim utakmicama, moram da priznam. Evo, završili smo i ovo, radio sam neki stand iz ne znam kog pokušaja, pošto ovo nije moj domaći teren, tako nisam da... Nisam mogao da se smijem, bit će Urke se treso koliko je bilo.
A bit će bloopersima, da. Da, stavio je telefon, pa će biti neki timelapse ili tako nešto. Ništa, evo, posle meča koji je dobio Monaco 89-85, dvorana, kako izgleda, stvarno je malecka, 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 kao što kaže Urke neka, ovaj, koleđ ekipa i atmosfera otprilike manje više takva. Ja to nisam, čak neotvoren. To je Powerade, još bolje. Neotvoren. Ko nosi broj 15? Kako? Ko nosi broj 15. E, ajde, ajde pako se idemo. Mislim, njegovo je, pa smo da. Da. Ove, i super, mislim, baš mi drago što smo imali priliku da odradimo, da vidimo stvari sad, ovako nešto, ovako neko iskustvo. Baš je bilo prijatno, sad idemo da se vidimo sa nekim našim ljudima, ovom onako, naravno, sa Sašom i sa ovaj, Urošem, pre svega, pa pomoćnim je trenerom. Pa ako bude prilike, palit ćemo kameru, ako ne, da ne bude malo glupo da ih cimamo, onda će to biti to što se tiče večerašnjeg vloga.